Gost nacionalnog dnevnika je predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Gospodine predsedniče, dobroveče i dobrodošli kod nas u studiju. Dobroveče vam i našim gledalcima. Hvala. Važna politička vest koju smo imali priliku da čujemo i na početku dnevnika jeste da predsednik Francuske Macron dolazi ponovo u Beograd 29. i 30. avgusta. Šta će biti teme vaših razgovora i zašto je ova poseta od velikog značaja za Srbiju? Građani Srbije su nekako naviknuti, to im je postalo uobičajeno i nažalost gotovo da nije vest kod nas. Nedavno je bio nemački kancelar Scholz, pre toga je bio predsednik Narodne republike Kine Xi Jinping, govorim samo o najvećim liderima sveta, sada dolazi predsednik Macron, u međuvremenu mnogo lidera i tek će dolaziti. Uskoro stiže i predsednik Izraela, mnogo ćemo poseta imati, predsednik Kazahstana, mnogo važnih poseta, mnogo važnih odlazaka. Imamo globalni forum u Češkoj dan posle, čim dakle ispratim predsednika Makrona nazad, ja letim za Prag, on za Pariz. Mnogo važnih stvari, ono što mi je još najvažnije, rekao bih, to je da očekujem da u prvoj polovini septembra odem u Podrinje i tamo premestim kancelariju predsednika Republike na 7 dana i tamo ću da primam i sve strance i sve domaće i sve druge. Radit ću odande, razgovarati sa narodom. A što se tiče posle samog francuskog predsednika, imamo mnogo sporazuma, mnogo stvari na kojima radimo. Jedna od tih je i sporazum sa francuskom elektrokompanijom, jer se trudimo da pronađemo rešenje da za 7, 8 i 10 godina ne budemo zemlja bez električne energije, a mnoge će zemlje imati probleme sa električnom energijom, jer nam tek dolaze elektrifikacija od pruga do automobila električnih i punjača neophodnih svuda, do 5G mreža, do što već ceo svet ima. Znate, kad smo mi hteli da uđemo u 5G mreže, da budemo pre ostalih, oni su govorili kako će to nam sprži glavu, da nam sprži zemlju i tako dalje. Sad kad su svi uveli 5G mrežu, nekako se ućutaše svi ti stručnjaci koji su sad postali važni i pametni za litijum i sve druge stvari. Dakle, od takvih stvari do, naravno, jačanja naše vojske i ukoliko uspemo, još to nije završeno, još to nije gotovo, naporno radimo danima već i svi u vojsci, i gospodin Mali, i ja, i svi naši timovi oko ugovora za Rafale. A da ne pričamo o političkom značaju samog dolaska predsednika Makrona, našem evropskom putu, ekonomiji Srbije, svim važnim signalima. Ne zaboravite da nas čeka u narednom periodu i da se nadamo da možemo po prvi put u istoriji Srbije da dobijemo taj investment grade od bar 2 od 3 velike svetske rating agencije, dakle od Fitcha i Standarda. Iako bismo to uspeli, to bi bilo od izuzetnog značaja, a sve ovo je korak ka tome. Istovremeno, mi imamo u naredna 2 dana mora da se završi cela priča oko minimalne zarade. Ja bih mnogo voleo, pošto smo izračunali da bi minimalna potrošačka korpa oko 53.500, mnogo bih voleo kada bi to bilo moguće, to bi bilo baš veliko povećanje minimalne zarade, skoro 14%. Dakle, ako bi to bilo moguće, molim vladu da još jednom to sagleda. Ja sam to svima njima rekao i u lice, dakle, i siguran sam da bi sindikati bili zadovoljni, radnici pre svega bi bili zadovoljni, obični ljudi bi bili zadovoljni. E sad, poslodavci ne mogu da budu nezadovoljni jer država na sebe preuzima dobar deo tih troškova, pre svega kroz veći deo neoporezovane zarade, dakle, i na druge načine, tako da verujem da su to važne teme i mnogo toga značajnog je pred nama i nadam se i uveren sam da ćemo uspjeti da nastavimo ovakvom stopom rasta, da možemo da, kao što rekao, za 11% uvećamo penzije da od 1. decembra budu isplaćene. Kao što vidite, svi penzioneri već znaju, svi kalkulišu, jer januar je inače obično najteži mjesec sa najviše troškova. Ja čujem i da pitaju, ako da li znate kada će opet povećanje penzije? Pitaju usput na ulici. Dobro, pa sad smo rekli, za penzionere će ići od 1. decembra, što znači da će do 10. januara primiti, jer kod nas penzije i plate ne kasne ni jedan jedini dan. Ljudi su zaboravili kako je to stvarno izgledalo u Srbiji, kao što su zaboravili kako je izgledalo sa stabilnošću kursa dinara i svim ostalim. Predsjedniče, ali veoma važna poseta za nas i uz sve državne počasti sačekat ćemo i u 2 grada ćemo ugostiti predsjednika Makrona i u Beogradu i u Novom Sadu i mislim da je to
i posebna pažnja i poštovanje koju predsednik Francuske pokazuje prema našoj zemlji. Ova poseta zasmetala je medijima Dragana Šolaka. Oni su pokušali na izvestan način da predstave Makronov dolazak u Srbiju kao postizanje dogovora o skladištenju nuklearnog otpada na teritoriji naše zemlje. Zanima me šta imate vi da kažete na to i možete li da pretpostavljate kakve su neke sledeće laži, da ne kažem, vesti koje oni mogu da plasiraju, a koje mogu da zastraše nekako naš narod. Ne verujem. Niko nije, može to neko da ponavlja zato što bi mu to odgovaralo njegovoj političkoj agendi, ali ne verujem da je bilo ko naivan, još manje glup, da u takve besmislice poveruje. Mi imamo zakon koji to sprečava i ne bih dalje ni da pričamo o tome, niti je to naš interes, niti nas to zanima, niti o tome iko ikada razgovarao. U ovome se uopšte nije razgovaralo, o saradnji sa EDF-om se nije razgovaralo na inicijativu predsednika Makrona. Razgovaralo se na moju inicijativu, na moju želju, jer ja znam da mi nećemo imati struje. Mogu da vam pričaju šta hoće. Da nismo sačuvali ugalj, mi danas ne bismo imali struje. Bili bismo u, rekao bih, užarenim stanovima i kućama i ne bismo znali kako da preživimo, samo da smo poslušali one pametnjakoviće koji su pre 5 godina tražili da ukinemo ugalj i da ukinemo naše rudnike. Dakle, ja moram da gledam 10 godina unapred, ne zato što ću da budem na vlasti ili deo vlasti, već zato što ozbiljni ljudi na takav način posmatraju budućnost svoje zemlje. I ja mislim da je strahovito važno da mi razgovaramo o nuklearnim kapacitetima, da pokušamo da pronađemo rešenje u tome, jer bez toga ja to rešenje ne vidim. Šta god vam neko pričao, radit ćemo mi i Bistricu da bismo mogli i da dobijemo više energije i da dobijemo balansiranost energije, da možemo da radimo na takozvanim obnovljivim izvorima, jer vam je uvek potreban taj balans energije, što je vrlo komplikovano da ljudima ne objašnjavamo u ovom trenutku, sve to, i sve to neće biti dovoljno. I zato je važno da na tome radimo, a ovo je jedna laž, onako usputna i baš ih briga. Oni su u tim svojim novinama napisali, kažu, svi prljavi poslovi SNS-a i naveli su nešto čime se ponosim. Ako im je prljav posao Železara koji su naveli, nemam nikakav problem da svaki posao u Srbiji bude tako prljav, jer je to častan, čist i najlepši posao koje Srbija mogla da uradi. Železara je nas koštala skoro 12 miliona dolara svakog meseca da bismo isplatili plate radnicima koji nisu radili. Našli smo strateškog partnera, 5000 ljudi danas radi u Železari, 5000 porodica direktno od toga živi i još 10000 porodica indirektno od toga živi. Železara je naš nekada prvi, nekada drugi izvoznik. Dakle, izuzetan doprinos daje razvoju naše zemlje, razvoju naše privrede. Oni to nazivaju prljavim poslom. Pa nisam ja izmislio Železaru. Sve to o čemu vi pričate i ono o čemu ste malo pre pričali, a i mnogo drugo šta govori nam da ste vi na meti Šolakovih medija, ali na način da se i otvoreno poziva na vaše ubistvo, ali i na nasilno rušenje vlasti u Srbiji. Ja ću samo da vas zamolim da pogledamo spot koji je objavila na društvenoj mreži X. Ja mislim da završimo oko Železara, ali da, samo izvolite. Ana Brnović je objavila spot na društvenoj mreži X. Pogledajmo. Tek tako, postepeno, mislim korak po korak, jer nijedna autoritetna vlast, sem ako ne izvedete pred puščanu cev kao Čaušesko u Rumuniji, neće da da vlast dobrovoljno. Bahat. Besprizoran. Bolestan čovek. Nesimpatičan čovek. Samo ljubitorant. Nevaspitan. Samo manipulativan. Nije čovek koji govori. Agresivan. Toksičan. Na televiziji N1. Aleksandar Vučić. On je sam đavo. On je oličenje zla. On je Satan lično. Nije mi jasno šta će nečastivi u hramu Svetog Save, zato što svim svojim zemaljskim aktima govori da potire ideju pravde, ljubavi, mira među ljudima i narodima i tako dalje. Ta noć između 5. i 6. oktobra, po mom mišljenju, sada post festum trebalo da izgleda potpuno drugačije.
Neću da sada pričam kako, da ne bismo imali probleme, ali što se mene tiče, ta noć je trebala da bude potpuno drugačija, nešto nalik onome što smo učili u knjigama istorije. Da je ta noć bila drugačije i da se 6. oktobra, da smo se probudili u jednoj drugačijoj Srbiji, Srbiji bez nekih ljudi, mislim da bi ovo danas bilo sasvim druga priča. To što je rekla Tamara Skroza, apsolutno je nešto što je sasvim normalno, što ne govori samo ona, što govore mnogi i drugi ljudi. Dakle, apsolutno nije ni za kakvu osudu. Ko ne misli tako kao što misli Tamara, da ima malo osjećaja pravednosti, istine u sebi? Svako ko koristi jače reči, one su mnogo slučajeva opravdane. N1 i ove, ti liči na našu emisiju, p***ti materina, ona odvratna, a? Jer si joj ovo čuješ možda, da ti se neko ovako obreća luda budaletino jedna. Dobro, ono što nešto bih ja skrenuo, pa ne smeš, pa ne, pa kad je već bezobrazan, pa ne, ali jeste, neka ga dućka malo, pa stvarno, ne, stvarno, zvala mi jebat. Dakle, kada gospodin Vučić priča o tome da neko njega hoće da ubije, kada u isto vreme daje novac ljudima, penzionerima ili ne, to je naprosto jedna matrica diktatorskog ponašanja. I mi svako malo sve više klizimo u tu diktaturu i ovo je naprosto samo jedan deo te diktatorske slagalice. Mislim da nisam jedini koji je čuo od ljudi da su spremni i na krv kad se radi o Litijanu. Postoji jedan broj ljudi koji su spremni na nasilje u odbranu onoga što oni smatraju životnom stvari. Kada jedna vlast pogazi ustav, kada krade na izborima, da li ja mogu zbilja da osudim nekoga ko se protiv tiranske vlasti bori adekvatnim metodama? Koje su to adekvatne metode? Pa kad je vlast tiranska i ne možete nikakvim pravnim sredstvima da je uterate u poštovanje ustava i zakona, onda je nasilje legitiman metod. Imali smo i sada priliku da čujemo izjave novinarke Tamare Skroze da je u noći između 5. i 6. oktobra trebalo vas ubiti. Ono što se zna... Ne, nije ona rekla da je trebalo me ubiti. Sve bi bilo drugačije da nekih ljudi sad nema. Svako je to mogao da razume i svako mi je jasno šta je rekla, samo što to nije direktno rekla. Svako mi je to jasno i samo ako mi dozvolite, dakle, na drugačiji način ću vam odgovoriti. Možda i neočekivan, kao što je litijum bio šansa veka, a danas je smak sveta iz njihovog ugla. Tako je sve izvrnuto na opačke i okrenuto na opačke i u svetu i kod nas u zemlji. I želim ljudima da ukažem na ovo. Pa, razumeće ljudi. Negde 2015. i 16. još su Evropa i Amerika bili i dalje je to najbolje mesto za život u svetu. Ali su bili dominantni sa stopom rasta, napretka, tehnološkom superiornošću i svim ostalim. I negde u Davosu prvi put, 16. ili 17. pošto sam svake godine bio tamo, pojavljuje se predsednik Kine Xi Jinping i on u potpunosti menja narativ, matricu međunarodnih događanja i svega i on prigrli po prvi put globalizaciju, tržišnu ekonomiju. Kaže vam, mi smo spremni za potpuno otvorene granice, tržišnu ekonomiju, globalizaciju u svakom smislu. Sve ono što su bile zapadne vrednosti od tamo 50. godina prošlog veka do danas. Kako je on to učinio posle 65 godina? Dolazi do toga da baš to za što su se zalagali, pošto uvek pričaju o vrednostima, prestaje da bude dominantna vrednost i više niko ne govori o tržišnoj ekonomiji, više niko ne govori o, ako hoćete, čak i narodnom kapitalizmu, već o strogo kontrolisanim procesima u kojima konkurenti moraju da budu zaustavljeni. Zašto? Zato što su ti konkurenti maligni, ti konkurenti su zli i mi ćemo njih da zaustavimo, da zatvorimo sopstvena tržišta, da se borimo protiv svih, jer mi smo doneli odluku da su ti drugi loši. Istovremeno, kad slušate o slobodi izražavanja, okupljanja, da nije žalosno, bilo bi smešno. Dakle, podsjetiću vas, Assangea i Snowdena nije rodio niko u Kini, već su progonjeni od strane onih koji bi trebalo da ih zaštite.
Na najbolji je primer Pavela Durova iz 2018. godine. Rusi su pokrenuli neki postupak protiv njega. Verovatno je elita ruska ga smatrala nekim koji je napustio ruske nacionalne interese i krenuli su u neku vrstu blagog pravnog progona ili tako nešto. Tog dana kada je to krenulo, kada se u to krenulo, sve ove kuće koje ste ovde pomenuli u ovom filmu, Freedom House, Human Rights Watch, 26 tih organizacija koje je pomenula i Zaharova, je potpisalo zahtev ruskoj državi da se ne igraju glavom i da ne krše slobodu izražavanja, da ne krše slobodu javne reči, govora i svega drugog. Prošlo je samo 5 godina tada ili 6. 6 godina tada prošlo. Potpuno je normalno da taj čovjek bude uhapšen. Potpuno su normalni zahtevi za gašenjem Telegrama, što će se na kraju i dogoditi u zapadnom svetu. Dakle, sve je postalo obrnuto, upside down, okrenuto. Zašto? Pa zato što se stvari menjaju u skladu sa njihovim interesima. Vidite, na vlasti sam, na vlasti, i ne krijem to, ponosim se time, kao potpredsednik vlade, predsednik vlade ili predsednik republike, tačno 12 godina. Za to vreme demonstracije su mi neprekidno na različite načine trajale bar 5 godina. Dakle, stalno su bile demonstracije. Gotovo stalno. Nikada se niko sa tolikim brojem protesta, demonstracija nije suočio. Nikada nismo nikome zabranili da negde šeta. Nikada nismo zabranili negde nekome da nešto kaže. Nismo im čak branili ni da upadaju u državne organe i institucije, samo smo morali da ih izbacujemo posle toga kada bi to krenuli da uništavaju i da narušavaju integritet lica koje su se tamo nalazile. Od RTS-a, Skupštine Srbije, Gradske skupštine, 2 sata smo trpeli njihove jezive napade na Gradsku skupštinu da bismo ih onda poterali kući i tako dalje. Nismo ih dirali ni kada su nam blokirali puteve, međunarodne saobraćajnice, vozove, železničke pruge i sve drugo. Nikada. Sve je to bilo u redu. Onda bismo ih zamolili da odu odatle, mirno sklonili, da bismo mogli da obezbedimo normalan život i ustavom zagarantovanu slobodu kretanja za naše građane. Istovremeno, istovremeno, u svim zapadnim zemljama, kada bi se nešto slično dogodilo, Boga bi ubili u njima. Boga bi ubili u njima. Po 700 i 800 uhapšenih od Holandije, Nemačke, svake druge zemlje. 700 i 800. Sećate se kako su Gretu Thunberg nosili kad je ispred nekog rudnika se nešto zalepila za beton ili sedala, tamo nije htjela da ustane i tako dalje. Četvorica uzeli, podigli noge, ruke, aj mala marš odavde, prvo malo u pritvor, malo te saslušamo, pa ćemo onda da vidimo gde ćemo i šta ćemo sa tobom. Nemojte da smetnete suma. Pričate o slobodi okupljanja, slobodi izražavanja. Mi smo 2008. godine, kada smo želili da demonstriramo i samo da prošetamo do RTS-a i predsjedništva Srbije. Bili smo u opoziciji. Tada je ubijen Ranko Panić, tada sam i lično pretučen, jer nam nije dozvoljeno da uđemo u Svetogorsku ulicu ili ne znam da li se tada nazivala Lole Ribara, kako god hoćete. I svi dan danas o tome ćute, zato što je sve obrnuto. Najveće slobode kada dozvolite, vi ste diktator. Što manje sloboda ima, to ste veći demokrata i to su vam usta puna demokratije. I to je princip koji danas vlada kako god okrenete. I sad vidite, gospođa Skroze je izgovorila ovo što je svakome jasno. Ne moram uopšte da tumačim. Svakome je jasno šta je ona rekla. I svakome je jasno šta su svi ovi drugi ponovili iza nje. I sad, na sve to ja sam ćutao, reč nisam rekao. Pogledajte gde je, u čemu je, kako bi to deca rekla, kvaka. Šta je to što oni rade? Vi ćutite, ne kažete ništa. Pojavila se jedino hrabra Ana Brnabić, pošto svi ostali ćute kao zaliveni. I rekla, pa izvinite, ovo je pozivno ubistvo, zašto ovo radite? Dan posle toga kreće opšta i organizovana hajka i na Anu Brnabić i na mene. Uzgred, namerno sam ćutao jer sam znao šta će da urade. Ana je emotivnija, verovatno ima i bolju dušu, pa je reagovala na takav način. Oni su odmah to iskoristili da kažu da su oni u stvari ugroženi. Nema njihove kuće, nema te nevladine organizacije koja nije reagovala i rekla, ej pa, to što ona njega htjela da ubije, pa to je normalno, svi smo za to. I ona misli da je to velika greška, što će reći u budućnosti, nemojte da propustite priliku. Ali ona je progonjena i šta god im se desi, krivi su Vučić i Brnabić. Ja ništa nisam ni rekao. Nisam čak ni odgovorio. Ništa nisam rekao.
E to je ono što sam rekao. Sve, apsolutno sve, je naopačke okrenuto, sve je izvrnuto, mogu da lažu koliko god hoće. To mi je kao sa litijumom. Baš kao što sam rekao. Od šanse veka do smaka sveta. Isti ljudi. Isti ljudi. Isti taj Đilas je govorio o šansi veka. E sad će biti smak sveta. I na stranu što su ih rasturili naučnici, ljudi stručnjaci, ljudi koji se razumeju, 90% njih im govori da ne pričaju više gluposti i da ne obmanjuju narod kao što su obmanjivali oko svega drugog, baš ih briga. Nastavić je lažu, kao u Vranju se kopa litijum. I vi stanete, gledate, pitate, šta va budala priča? Šta ga briga? U Kraljevu se kopa litijum. Kako bre litijum u Kraljevu, šta pričate ljudi? A šta ih briga? Može im se da lažu koliko god hoće, kako god hoće i koliko god žele. E sad, vidite, ja mislim da je od presudnog značaja da mi ljudima ukazujemo na to šta jeste istina. Da mi ljudima možemo da to pokažemo u svakom trenutku, bez obzira kako se oni ponašaju. Kada sam video da je Tamari skrozi podršku u tome od ugroženosti od mene, koju za nju nisam rekao ništa, a ona za mene rekla baš ovo što je izgovorila, da su došli predstavnici Evropske unije, Plamena, ne znam kako je ime, prezime, izvinjavam se, pametna, inteligentna iz Bugarske. I sad se vi pitate, a šta vi u stvari ovde radite? A koga vi ljudi obmanjujete više? A koga vi lažete više? A koga vi lažete sa tim da vaši predstavnici diplomatskog kora dolaze na demonstracije neke, a da su se naši pojavili na demonstracijama bilo kakvim u vašim zemljama, bili bi uhapšeni odmah? I sve je naopačke okrenuto. Kao i priča cela o tome ko je ugrožen, ko nije ugrožen, ali to je nešto na što smo navikli i na što smo naučili. To mi je priča Pio danas, ako hoćete. Dakle, o svemu onome što se dešavalo našim ljudima u Hrvatskoj i hajka koju su poveli protiv nas, ali pretpostavljamo da ćemo o tome kasnije. Hoćemo. Pomenuli ste sada Dragana Đilasa. I on je imao izjave i komentare na to što se de facto govori o vašoj likvidaciji na svakodnevnom nivou, pa da pogledamo šta je on izjavio. Izvinite, jeste čuli ovog stručnjaka što voli da sebe gleda u ogledalu i uživa u pogledu? Što kaže, pa znate, nasilje protiv tiranina je dozvoljeno. Zamislite, on daje novac penzionerima. Jeste, ja sam lud, budala, nenormalan što dajem novac penzionerima. A ne stavljam na svoje privatne bankovne račune koje nemam. Kao što nemam kuću, ni Drinska kuća nije moja, za koju znaju da sam tačno 854.000 evra platio. Kao što znaju za vilu u Slankamenu. Ne, to je Vučićeva vila, nije to tog vlasnika, ne mu prezimena setim, znam da je Goran. Ne, ne, to je Vučićeva vila. Ne, ne, kao što znaju da je na Tupižnici moja vila, jer ja sam to platio. Kao, sad ja to kao ne čujem, pa dobijem izveštaje i službe svako jutro o tome šta ko gde je i na koji način šta narod kaže o tome i o tome. A sve laž do laži. I sve vam to tako u Srbiji funkcioniše. On zamera to što se penzionerima daje novac. Sad ćemo pa da vidimo. Kome da damo novac? Šta hoćete u stvari? Šta hoćete u stvari? Pa neće ništa. Hoće da budu malo važni, da na društvenim mrežama dobiju koje like više, znaju da Srbijom nikada ne bi umeli da upravljaju, da za Srbiju nikada ne bi umeli ništa da urade. I nemojte da smetnete sume. Još jednu stvar pre nego što to pustite, ne izbegavam. Hajde mi vi samo recite, molim vas, sećate li se da su ikada, šta god da se desilo bilo kome iz srpskog naroda, oni bili na strani Srbije? Šta god da je Kurti uradio protiv Srba, koliko god Srba da je uhapsio, preko 60, nikada, i to samo u posljednjih nekoliko meseci, nikada nisu reagovali ni na jedno hapšenje. Nikada ga nisu osudili, on im je bio intelektualac i dobar. Kada su i u Srebrenici pokušali da me ubiju, ne, to je Vučić nešto izazvao, to je on nešto sam organizovao, pokušao sebi da podigne rejting, pošto tad nisam krio litijum, ali sam tad opet nešto krio, nije ni važno. Da vas pitam, a jesu li reagovali možda kad mi je bilo zabranjeno da uđem kao predsednik u Jasenovac, ili su bili šokirani što se jedan predsednik Srbije drznuo da traži da ode u najveći srpski grad pod zemljom, kakav je Jasenovac, posle koliko godina, od 45. pa izračunajte, 55. i skoro 20, skoro 80 godina.
se niko nije setio da traži da ode tamo. Pa mi je zabranjeno i to. Pa niko nije izdao ni saopštenje, niko reč nije rekao tim povodom. Pa jesu li ikada bili na strani bilo koga u Srbiji i bilo kojeg Srbina? Pa je pustio Vučića. Jesu bili na strani Nemanje Berića, Srbina uhapšenog, što pevao pesme, dalje pevao Krajini od Čikagu, koga briga? Zamislite, mi hapsimo svakog na listu, stavimo ko peva Thompsonove pesme. Što 90% Hrvatske da stavimo na listu za hapšenje i za zatvor od 15 dana. A ne, a onda dođete pa kažete najveći je problem što je 2 sata zadržana pevačica. I o tome ćemo govoriti kasnije. Da imamo... Ajde, kako ćemo da pogledamo sada šta je Dragan Đilas govorio na izjave o likvidaciji predsjednika Vučića. Hoćemo da prokomentarišemo. Dakle, danas je na Instagramu predsjednik najavio penzije, ali pre toga ponovo podsjetio građanstvo da mu preti likvidacija. Pa šta na to može normalan čovjek da kaže, osim da taj koji to rekao nije normalan? Mislim, eto, to je sve. U kojoj demokratskoj zemlji je ovo moguće? Da faktički na malim ekranima... Ma moguće i to je u redu, kako vam kažem. A u kojoj? Da možda da se na malim ekranima... U Srbiji. I zadovoljan sam što u Srbiji moguće. Dobro. Da, mislim, htjela sam da pitam... Obično govori dugo, nije uvek sve glupo, ovo je bilo kratko, ali glupo. Što se tiče toga ko je normalan, ko nije normalan, najbolje građani znaju kakve su im penzije bile dok su oni normalni vladali, a kolike su mu bili bankovne računi. Najbolje ljudi znaju kakve su im plate bile i da je u Srbiji 550.000 ljudi manje radilo, iako danas i zbog prirodnog prirašta i zbog migracije imamo mnogo manje ljudi nego što smo tad imali. Samo da to imate u vidu. Ali nije mi to tema. E da se vratimo na ovo. Iznenadit ću vas sad ovim što imam da vam kažem. Ja recimo nisam imao pojma, trudio sam se jutros da probudim Dačića, nisam uspeo. On se probudi, njega probudi uvijek samo kad su neke tragedije, onda sam ja srećen kad ne mogu da ga probudim. Da vidim o čemu se radi tu sa Severinom, pošto se već pojavila vest. Probudio se on u neko doba posle 8 sati i onda me pozvao i onda mi kaže tako i tako. Ali kaže, niti je privođena, kao što svi govore da je pritvarana, privođena, bilo šta. Ne, samo je na granici zadržana i to 2 sata, ništa više. I sad pogledajte o čemu se radi. Ja mislim da je to inače mnogo glupo. Ja mislim da je to potpuno nepotrebno. Ne zbog ove Severine, o kojoj sve najgore mislim. Nego inače mislim da je to glupo. Mi moramo se razlikujemo od njih u svemu. I to ne malo da se razlikujemo, nego mnogo da se razlikujemo. Jer sačuvaj me Bože da vodim državu u kojoj ćemo da hapsimo svakoga ko peva Thompsonovu pesmu. Sačuvaj me Bože. Sačuvaj me Bože one države koje hapsi svakoga ko voli Baju Malu Kninču. S njima nešto nije u redu. Ja neću da mi budemo takvi. Pustite ih sve, pustite i tu Bajrami, pustite i ovoga, svakog od njih pustite. To što oni mrze Srbiju govore o sebi. Nažalost, uvijek će imati 5 ili 10% onih u Srbiji koji će baš njima želeti da se dodvore i da govore da su u pravu, ali većina naroda nikada neće želeti sa njima da ima ništa, niti da ih sluša, niti da ih gleda, niti bilo šta. I šta vam kaže ministar Dačić, zašto samo, su je zadržavali? Pa nije to, to je od ranije su neki pravili neke spiskove, ima desetine ljudi, ali smo dogovorili i ja verujem da će to u naredna 2 ili 3 dana sve da bude ukinuto. Ali sad da se vratimo na ovo. Vidite, nema ko u Srbiji danas nije reagovao od opozicionih političkih partija i od takozvane demokratske javnosti, je li tako? Da, cijela opozicija je reagovala. Svi, je li tako? Zato što je neka pevačica koja uzgred kaže da je Srbija genocidna država, koja uzgred se razume u to jesam li ja diktator ili ne, koja odlično zna, što je naravno nevažno i nije to razlog, već ovo oko genocida pretpostavljam, koja se odlično razume u to kakvi su Srbi zločinci, ali od Srba mnogo voli pare da uzima. I neretko dolazi ovdje pa kažu, zamislite, Vučićeva savjetnica bila negde kod nekoga privatno, pa taj doveo Severinu da peva. Da vam iskreno kažem, ne znam šta su radili, ne mogu ljudima da se mešam. Ne mogu ja da zamerim ni svojim gradonačelnicima i direktorima koji objavljuju slike sa Hrvatskog primorja, to je njihova privatna stvar. To što ja neću, to je moja stvar. I neće me nikada vidjeti tamo, ali to je moja stvar. Ovo je njihova stvar, meni ponešto govori o njima, kao što i njima ponešto govori o meni. I nemam nikakav problem sa tim, zbog toga niko neće da plaća bilo kakvu cenu, niti bilo šta drugo. Ali obratite pažnju. Ćutali su i ni jedno saopštenje, ni od koga od njih nije otišlo po pitanju Nemanje Berića. Nemanja Berić nije zadržan 2 sata ili 15 sati, već 15 dana.
još tučen i maltretiran. Ni zbog čega. Zbog toga što je objavio na svojoj Facebook stranici kako peva Znaš ti dobro koji iz Čikaga, moji ili kako već to ide. Niko reč nije rekao. Vidite, nemojte samo to. Slušao sam i Vučićevića malo posle podne i nije se setio jedne stvari. Kažu Hrvati, pa kako to zbog toga što je neko rekao da je genocidan, zašto ste zadržavali? Verujemo da će to prestati. Ne brinite, prestaće ne zbog vas i ne zato što vas cenimo. Ni najmanje. Već zbog toga što mi hoćemo da budemo izrazito demokratska zemlja za razliku od vas. Vi, kako se ne setiste svi? Ljudi, oni su zvanično izašli, zemlje Evropske unije. Zvanično izašla sa zabranom političarima koji su u parlamentu, dakle nije odluka izvršnih vlasti, u parlamentu doneli odluku da se izglasa rezolucija o genocidu u Jasenovcu. Dakle, oni su te ljude stavili na listu da ne mogu da uđu na teritoriju Evropske unije preko Hrvatske. Dakle, oni su im zabranili ulaz, ne da su ih držali po sat ili dva negde. Jel vi razumete o čemu vam govorim? Sve vreme za potpuno ne istu, nego mnogo blažu stvar, za nešto što morate da tolerišete, a ne tolerišu. Zato ide zabrana. Ali ako nekog zadržite, iz potpuno istog razloga, dva sata na granici, samo da pitate, vam objasni, pošto znamo da je ona stručnjak, pravnički ekspert za pitanje genocide, pokaže li mali, srednji, veliki, nema pojma, žena lupeta gluposti, ko Maksim po diviziji, dakle, ne razume ni šta je genocid, niti ikad razume, niti je to važno u krajnjoj liniji. Pusti, nek dođe, nek priča gluposti po ceo dan, koga briga. Ima neko ko voli da sluša kako peva i to je to, pusti je da peva. Dakle, ali ovo je pitanje, odakle vam obraz? Ali odakle obraz ovim našima odavde, da ih ne interesuje ni jedan Srbin, da su našli sve šta će da zamere Bori Čorbi, da su ćutali oko Nemanje Berića, da ćute oko svakog uhapšenog Srbina, ali će za svaku sitnicu gledati da svoje zemlje nanesu štetu. Hoćete li da vas podsjetim? Kurti je hapsio dan za danom Srbe. Zadržali su Radu Trajković tamo sat i po ili dva na nekoj klupici, sedi nikom ništa. Nema ambasadora koji me nije pozvao. I pitam, jeste bre normalno, šta vam jeste? Moguće ste ovako bezobrazni i bezobzirni. Pošto oni naučili da upravljaju ovom zemljom u nekom prethodnom periodu. Šta vam je bre ljudi? Čutite ko zaliveni na desetine i stotine uhapšenih Srba, zovete me posle sat i po vremena što je neko malo seo na klupicu pa mu se nažuljao donji deo leđa. Sramota bre da to radite. Jer sećate kad su rekli velika vest u Evropi, svi ovi prijatelji Kokanovića i ostalih, Fiola von Kramon, zadržali su autobuse Srbi sa Albancima i tako da nismo, nego izvukli jedno koji je optužen za ratne zločine, a onda su svi oni stali. Stajali dva sata, pušteni, ali je to bila vest. Ali nije vest, nije nikakva vest da niko i dalje ne zna ko je pucao u Dragišu Galjaka, nije vest da se ne zna ko je pucao ni u Jovanovića, ni u Stojanovića, da se ne zna gde se nalazi ubica iz takozvanih kosovskih snaga bezbednosti koji je pokušao da ubije decu zato što su nosili božićno drvo, kako bi oni rekli, ili badnjak, kako mi kažemo, dakle, i baš ih briga za sve. Sve vam govorim o svim tim opakim lažima pod metačinama i kako je sve obrnuto i naopačke. I to je nešto što nikada neću moći da razumem, tu vrstu, tu dozu autošovinizma kod nas Srba, tu dozu potrebe da se dodvoravam uvek drugom, da nam je sve tuđe slađe, da nam je sve tuđe bolje, da sve tuđe više volimo nego ono što je naše i da najmanje ono što je naše poštujemo. Nikad neću razumeti, ali šta da radim, to je... Nego da se vratim na onu Železaru. Železara nam je spas, Ling Long nam je spas. To će da spasi Zrenjanin. Kao što je ovo spasilo Smederevo, kao što je Bor spasao Ziđin. To su investicije koje nas spasavaju. Kao što nas nemačke fabrike sa 82.000 zaposlenih spasavaju. I svaki put vam kažu, pa šta će nam... Jedan mi kaže, a bit ćeš zato što si izdajni gonjen. Aha, dobro. A ti koji si topio tenkove, ti si junak i mnogo si hrabar i pametan. A ovaj drugi kaže, ti ćeš da odgovaraš zato što si napravio logor stranih kompanija. Ljudi, ja moram da vam kažem, ovde su opasne stvari u pitanju. Ti ljudi nisu sasvim svoji. Ti ljudi bi da nam vrate socijalističko samoupravljanje da nam unište zemlju. Mi se dičimo stranim direktnim investicijama. To nam je jedna od najvažnijih stvari kojom se ponosimo. Za to živimo, za to teško i naporno radimo. Mi imamo 63% ukupnih stranih direktnih investicija u poslednje 4 godine na Zapadnom Balkanu.
zbog toga i jesmo pretekli sve i zbog toga i jesmo najuspešniji. U šta biste vi to da pretvorite Srbiju? U izolovan ostrvo koje će ne znam šta da radi sa kim oko bilo čega, ali samo da se nigde ništa ne radi i da nigde se ništa ne gradi. Od Beograda na vodi u kojem je sad otiđite dole, sad kad se završi, otiđite dole, srećete ih pola ovih opozicionih lidera, nećete nažalost mene da vidite, ali njih hoćete. Dobro, vole da prošetaju. Vole da prošetaju. Pa jeste, pa nisu samo dali nama ni da prošetamo, ni da radimo. A sad kad im je neko drugi to napravio, onda su iznenada zavoleli da prošetaju. Protiv čega nemam apsolutno ništa protiv. Pogledat ćemo sada... Izvinite, još jedan primer. Ja sam sebi podsjetnik napravio. Pa vidim. Aleksandar Vulin. Vidite ovako lepo. Vidim da Čirilicom ispisano. Da najavim još jedan prilog, ali... Vidite, Aleksandar Vulin je ministar u vladi Srbije. Nekoga voli, nekoga ne voli. Mene neko voli, neko ne voli. Vas, ljude na Pinku, neko voli, neko ne voli. Nije važno. On je ministar u vladi Srbije. Vi znate da je njemu zabranjen ulaz u Hrvatsku? A jeste čuli inicijativu Mladih za ljudska prava da je tražila da građaninu Srbije, ne ministru, građaninu Srbije, jedna tobož demokratska zemlja Evropske unije omogući ulazak na njenu teritoriju? Jeste čuli neka to? Ne. Pa niste i nećete. Zato što Vulin, Berić i svi ostali, njihovi životi nisu važni. Ali ako slučajno dirnete u bilo koga ko nije Srbin, i to desetostruko manje, tako što mu niste dali da žvaće žvaku na... Nije mu klupica bila drvena, nego betonska ili tako nešto, e tog sekunda kreće hajka na sobstvenu zemlju. E zato su plaćeni. E zato su plaćeni. Da takvu atmosferu kreiraju u ovoj zemlji, da nas nauče da mrzimo sebe, da mrzimo svoju zemlju. E ja neću na to da pristanem. Neću da im dam da mi kažu da je sve drugo bolje svuda, da su svi drugi bolji. Ne, Srbija je najbolja i ono što nije dobro, naravno, uvek ćemo da vidimo što nije dobro i da ispravimo, ali mi nećete, nikada me nećete naterati da bilo šta i bilo koga drugog volim više od Srbije. Ma koliko se trudili, uvek ćemo biti neuspešni. E sad mogu da najavim prilog. Pošto je na Šolakovim medijima i urednik Slobodan Georgijev govorio o vama, pa dobro bi se tamo centralna ličnost, pa da vidimo šta je... A šta bi drugo govorili? Pa kako? I u kom logoru sad treba da završim? To je govorio pre neku godinu. Da pogledamo. On je izabrao nešto što je jako ružno. Dakle, on se ponaša kao osoba bez kućnog vaspitanja. Ali na kraju dana stvarno se ponaša kao jedna nekulturna osoba bez kućnog vaspitanja. Ja sam stvarno siguran da ga u porodici nisu tako vaspitali. Dakle, njega je vaspitala naravno ulica. To je uličarsko ponašanje. Vi kad ga pogledate, kada on govori, mislim da ga juče Petar Gajić pitao, kada ovako pogledate, vidite da to nije ni stav, ni ponašanje čoveka koji bi trebalo da vodi jednu državu. Po meni on se baš umorio i stalno priča kako nije bio na odmoru i da stalno radi. Ja mislim da bi trebalo građani Srbije da ga otpuste, da mu se zahvale, pošalju ga u političku penziju i da on onda može da se odmara, da se sabira i da vidi šta je radio ovih 30 godina u politici. Slobodanu Georgijevu se ne sviđa vaše vaspitanje. Objasnit ću vam ja zašto im se ne sviđa. Svih ovih 12 godina trudio sam se da budem pristojan, disciplinovan i odgovoran u svakom trenutku. Tačno je, ja ću vam reći, delimično vaspitavali su me moji roditelji. Mnogo toga sam iz kuće poneo i verovatno i dobrog i loše kao i svako od nas. Mogao bih i svoju decu da analiziram. Pretpostavljam ne na sasvim objektivan način, ali bih se trudio da im nađem i dobre i loše strane. Sebi ću uvijek pronaći mnogo više loših. Tačno je da me jednim delom i ulica vaspitala. Ja sam se okrenuo od ulice, vratio u klupe na fakultetu kada su moji drugovi pucali jedan na drugog. I tada sam jedan smrtno stradao i tada sam završio sa ulicom na svaki način. Nikada ništa nisam krio, nikada to nije bila posebna tajna. Zašto njima smeta ovo? Zato što se ja njih ne plašim. Zato što oni meni ne mogu ništa. Nisam ja neko ko je bilo kada pribegao nasilju, od kad sam na vlasti protiv bilo koga zloupotrebljavao i koristio bilo šta. Trudio sam se da ne uvredim nikoga. Trudio sam se da ne uvredim ni njega.
iako je svojim komentarima da bi sve pripadnike SNS-a najbolje partije u Srbiji, ubedljivo najbolje partije, domaćinske partije, partije koja je donela promene u ovoj zemlji, u sve probleme koja svaka porodica, a ne partija ima. Dakle, on bi ih sve smestio u logor, zato što on i njegov gazda ne mogu da budu na vlasti. Dakle, i to je bilo, zaustavite progon, to što vas tera u logor, pa to je sitnica, to je normalno, samo ne smete vi da odgovorite na to. Šta njima smeta? Njima smeta to što bi oni da vide da se ja njih plašim, da ću ja negde da se povučem, da ću ja negde da se sklonim, da ću negde da pobegnem od njih. Ma neću nigde da idem. Rođen sam u ovom gradu, ovde ću da umrem. I bit ću ponosan zbog svega onoga što sam za zemlju uradio, jer ja vidim rezultate. Ja vam sad kažem, zapamtite moje reči, citirat će neko to jednog dana. Neće biti u stanju ne da okreće. Neće biti u stanju da obiđu sve što sam izgradio. Ni puteve, ni pruge, ni kuće, ni zgrade, ni gradove, ni sela. Neće biti u stanju mesecima i godinama mostove koje sam izgradio da obiđu. Samo što ja ne umem da se hvalim. Neko napravi jedan most u jednom gradu, ja napravim tri, pa će biti pet, pa u Novom Sadu nova tri, samo što ne umem to da ponavljam svaki dan. Neće moći da obiđu. Macron, predsednik Macron prvi put, ja mislim, dolazi u Novi Sad. Nemojte me držati za reč, ali mislim prvi put. Ursula je išla u Niš i hvala je mnogo u više navrata. Dakle, samo hoću vam kažem, njihov je problem u tome što oni kad vam prete da ćete da plivate, da ćete da skačete, oni su smešni. Oni su smešni. Ja znam ovakve tipove. Znam ih sve ovakve. I ove što kao mnogo sam pametan da se vidim, ali kako... To pa ću sad ja da mu održim lekciju nasilje, to mi kad ga dohvatimo i tako dalje. E sad ja, kako vam kažem, stojim, gledam ih, smešni mi svi zajedno. Ne znam šta bih rekao na sve to i 100 puta samo narodu kažem. Opasne su te stvari jer tu ima mnogo novca s polja, mnogo novca, milijarde su uložene protiv mene. U ovaj medijski sektor njihov, milijarde su uložene, milijarde evra. Sa samo jednim ciljem. Do sad nisu uspeli. Da li će uspeti, to ćemo da vidimo. Oni ne mogu da podnesu da postoji neko ko je hrabar i ko neće da im ustukne ni jednog sekunda i koga ne mogu da varaju na šibice kako su naučili. A ja sam takve prozreo odavno. Kao klinac ja sam išao na Zeleni venac, pa sad mi se skupljamo u Belom gradu, Zvezdini navijači, Partizanovi na Terazijama, pa ja sam takve gledao, aj prevarim te, gde je kuglica i tako lepo. Gde si mene našao da varaš? Na takve načine, to kao litijum, jaoj, podaviće nas, jaoj, potrovaće nas. Kako to sada te potruje, ranije nije trebalo da te potruje? Opozicija otvoreno priznala da stoji ispred tih protesta. Ma ne mora da priznaje, to je dovoljno. Pa pogledajte, pogledajte mašineriju laži. Pogledajte kako to jedna laž drugu sustiže. Od toga po kom, na kom stepenu ključa sumporna kiselina ova, da li je podzemni ili površinski rudnik. Jedna drugu laž sustiže. I ja im kažem, čekajte ljudi, 2 godine imamo, razgovarat ćemo, tek da vidimo. Ja nemam pojma o mnogo stvari. Ste već razgovarali sa ljudima u tom kraju. Deo i tek ću. Što ih posebno nervira sad. Sad ću da idem i sad ću da razgovaram gde god mi, u koje god selo mi padne na pamet da odem. Od njihovih ovakvih i onakvih sela, gde god mi padne na pamet, idem u sela u Podrinju da razgovaram sa narodom. Šta vas pitaju najčešće oko litiju? Šta me pita narod? Oko litiju, da. Pa pita me narod kad će put da mu se izgradi, da mu se obnovi put, pošto mu je to od litijuma najvažnije, da vam iskreno kažem. A što se svega drugog tiče, pitaju ljudi možemo li mi od toga da imamo i hoćemo li mi da budemo zdravi, jer su nas ovi preplašili. Ja kažem, ne znam, vidjet ćemo. Ne znam, vidjet ćemo, nećemo da radimo ako neko neće da bude zdrav. Ali ja vidim sada ljudi, bukvalno naučnici, eksperti ih bukvalno rasturiše. Rasturiše sve njihove laži u parom parčad. Ali tek ćemo da vidimo, polako. Moram ja da sednemo s ovima iz Rio Tinta, pa da ih propitujem malo, pa da vidim da li varaju ili ne varaju. I to što je njihov problem što ne umeju da se koncentrišu na rezultat. To vam je, lako je da svakome budete krivi. Nekada, kad je neko neuspešan, bilo je o jednom drugom čoveku. Danas, kad god nekome nešto za ne, bilo šta je kriv, kriv je Vučić i to je to. A dobro, tako je. A mene su napali bili u Zvezdi jedan put. Ne mogu ni da se setim šta sam zgrešio. U Partizanu pojma nisam imao o čemu se radi poslednji put kad su me napali. Bavio se nečim, bio sam u inostranstvu, van zemlje, čuda neka su mi na glavi bila, a oni nešto zapenili, pa
jao, je, ne damo na naš grb, na ovo, šta vam je bilo, ljudi, shvatio sam da sam ja kriv, samo nisam shvatio o čemu se radi. E, tako vam je to danas u Srbiji. Šta god se bilo kome desi, nikad taj neko nije kriv, uvek sam ja kriv. Ukoliko vama bude plata za manje uvećana, neće biti kriv Željko, bit ću ja kriv. Kome god se bilo šta desi u Srbiji, da nema kišobran pripremljena, upravo je kiša počela pada, garantujem da sam ja kriv. A ste vi krivi što? Ste vi krivi što prosječna plata u junu iznosi 95.800 dinara? Jesam, zato što je mala plata jer je bilo svega 20 radnih dana, da znate. Svega 20 radnih dana, u maju je bila 23. Tako da naša prosječna plata, ne, naša prosječna plata vidjet ćete sad u septembru i oktobru ide na 860, a u decembru na 900 evra. Sljedeći godin očekujemo 1021 evro da završimo, 1020 evra i više od toga da bude prosječna plata u Srbiji u decembru. Prećemo, dakle, u decembru 2025. U decembru 2025. prosječna plata u Srbiji biće preko 1000 evra. Preko 1000 evra. Šta to znači za našu kupovnu moć? Biće svakako kupovna moć veća zato što je naša skok plata i penzije uvek značajno mnogo veći nego što je inflacija. Inflacija, nadam se da nafta neće da skače, ako vidim da poslednja dva dana Brent nafte skače, iako na kotacijama još nije skočila. Dakle, nadam se da neće mnogo da skače. Inflaciju ćemo da držimo, bit će 4%, ja mislim, u junu. Posle toga je smanjujemo dalje. Naš je cilj da ona ide ispod 3%. A kad nešto, kad vam je inflacija na godišnjem nivou 3 ili 4%, vi povećate za 8%, znači da ste za 4% realno uvećali životni standard ljudi. Dakle, a ako vam ide 10 ili ja verujem da će... Plata je prosvetnim radnicima biti značajno veće nego svima drugim u javnom sektoru, uvećane, značajno više uvećane. Dakle, onda o tome neću ni da govorim koliko je to više životni standard u odnosu na prethodnu godinu. Samo mi moramo svi da se zapitamo, da budem iskren, radimo li mi više? Pošto je ovo nepopularna tema, ja ne volim da se dodvoravam nikome. Poslednji mi je mandat, tako da, kako bih vam rekao, potpuno sam slobodan da o tome govorim. Nešto što se zove u savremenom svetu digital laziness postaje veliki problem, posebno u administraciji državnoj. Manje u privatnoj, ali i kod privatnika također. U Americi već negde oko 2 sata i 40 minuta ljudi u osmočasovnom radnom vremenu gube na Instagram, TikTok, X i sve te mreže. Traće vreme. Traće vreme na poslu. Kod nas je to negde oko 3 sata i 10 minuta po procenama. Onda izračunajte koliko nam je malo vreme u administrativnim poslovima. I onda se pitamo zašto ljudi neće budu zanatliji bez obzira što mogu da dobiju mnogo veću platu. Pa zato što moraju mnogo više da rade i mnogo više radnih sati da utroše da bi to zaradili. Tako da morat ćemo i tim da se pozabavimo. Zato mi imamo problem sa open space kancelarijama ovde u Srbiji. Svi hoće da imaju svoju kancelariju, niko neće da ga drugi kontroliše šta radi. I to je poseban problem u vladi, vladinim institucijama, predsedništvu, svuda, skupštini na svakom mestu. Dakle, i time ćemo morati u budućnosti da se bavimo. Jer mi samo uz veći rad ćemo moći da imamo veće plate, a ne to s neba pada pa će to neko da nam obezbedi, ako nam ne obezbedi, onda ćemo da štrajkujemo. Možda štrajkujete koliko hoćete, pošto pare iz čupa niko ne može da izvadi i niko neće više nikad moći da ih štampa. Izvinjavam se što sam vas morio ovom temom. Ne, niste, jer je baš hoću da se nadovežem, da vas pitam, u sredu predstavljate proizvode. Ja sam došao u dnevnik, a ne u... Da, i za kraj, kratko, predstavit ćete u sredu proizvode koji će imati specijalne cene. Neću ja, predstavit će valjda Miloš i Toma i mnogo sam srećan i čestitam im na tome. To jeste bila i Miloševa inicijativa, ali sam i moj kabinet radi sa njima, Ivica Kojić radi sa njima. Dakle, srećan sam i super je inicijativa i posebno što je važno, posle, ako bi bilo ovo sa minimalnom zaradom, označimo u sredu, to bi značilo da to ide preko 53.500. To bi onda bilo, znate, mi to nekada nismo mogli da sanjamo da bude prosečna plata. Da vas podsjetim. A sada to bude minimalna zarada. To bi bilo izuzetno. Time dodatno smanjujemo siromaštvo, time dodatno pomažemo najsiromašnijim ljudima u našoj zemlji. Pokazujemo brigu o njima, ali istovremeno značajno povećamo prosek plata, ali manje od onoga kako bi se neki radovali, a ja se ne radujem, zato što vidim da imamo manje siromašnih i manje onih koji tu platu primaju. To je između 99 i 115 hiljada ljudi. Nekada je tu bilo i 500 i 600 hiljada ljudi koji su primali minimalac. Danas je taj broj ipak mnogo, mnogo manje. Lep podatak za kraj razgovora. Predsjedniče, gospodine predsjedniče, hvala što ste bili naš gost. Hvala vama. Srećan rad. Najstarije drvo u Evropi, staro 1044 godine, presađene... Samo mu recite, izvinjam se što vas prekidam, da to ne zove hram Svetog Žeksa. Zna se šta su hramovi u našoj zemlji.
Znam ja da se on to šali. Znam ja da se on šali, neka zove vila Svetog Žekca. Kako hoće, samo da nije svetog i da nije hram. Sveti Žeks i drvo na tebe, brati, vidi red. Vidi, brati, to je najstabilniji stari trik. Namjestio je da drvo dođe posle mene. Hvala. Ajde. Srećan radom želim. Hvala lepo.